Brand Adventures, Danelam Skin, iniziamo dopo che Button Size, evo che sad je bolje. Moj brat ima skin zato što se meni desilo nešto s tabletom. Da, sad je badnje večer, danas je badnje večer. Ko je pravoslavac, to zna. A sutra je Božić, izvinite što nisam čestitao i srećnu novu godinu. Srećna nova godina! Znam, iako je prošlo, tada nisam mogao, mislim nešto, nisam mogao da... Za moj telefon nije mogao da radi Mobizen, ali sam ga mogao skinuti, nije mogao da radi Mobizen. Imao sam verziju 4.2, to mi je verzija telefona, a Mobizen mi je trebao 4.3. Pa da. Ja idem da sečem drva. Pa ja. Da, sad sam mogu, sad mogu li začiniti. Ode, trebam da uzmem kravu. Ede ljudi, mogu da vam pokažem neku aplikaciju preko koje možete da čitujete. Da, ja sam se navikao na čit. Ode stisnem i izađe mi... dosta... Izađe mi da radim jogurt šta hoću ja. Mislim da uzmem šta hoću. Da ljudi, skinut ću i moj skin, tako da za to ne morate da se brinete. Ajde, ostavi. E da, jedan lik me pitao, ne sjećam se kako se zove, pitao me kad će da budu novo epizode misterije. Pa, za misterije nemam više šta, zato više nemam šta da radim, pošto... Pa da, e ljudi, ko bi volio besplatni iPhone 6 i besplatni Xbox 1? Neka napišu komentare. Pošto postoje jedan lik, da, ali Xbox 1 više ne radi, nema taj klip preko koga možete da pošaljete Microsoftu. Da, Xbox nije pravila jedna kompanija, nego pravila jedna kompanija, ali ja mislim da je Microsoft to kupio. PvP master. Da, ljudi, možda bude razne stvari. Ali kako moj brat može da uđe u verziju? Ja sam 0.13.1, a 0.13.0 build 5. Evo ti je krem bananica. Krem bananica? Da. Sad sam teo da kažem to reč, ne znam zašto. Da, moj tablet se brzo troši, tako da ovaj klip neće biti baš dugačak kao što su bili pre. Oko 15 minuta. Tako da, samo to da kažem. E da, ko bi volio neke tutoriale za kompjutere, kako da povećate svoj FPS u Minecraftu. Ne trebaju... Mislim, ko zna dobro engleski poput mene? Ja sam mnogo dobar u engleskom. Uvek imam 5+. Ali uvek. Mislim, na matematici i na srpskom ne dobijamo te pluseve, ali na engleskom već dobijamo plus. I ja tu sve imam 5+. Nikad ni jedna jedina greška, ali N-I-K-A-D. N-I-K-A-D. Evo ja ću da uzmem crafting table. Da, imam ovdje dosta pitanja sad. Ljudi, ko bi onako volio... Da gleda Gravity Falls, a ne znate, a nemate Disney Channel i nešto tako, pošto su ga sad izbacili iz Disney Channela. Ili možda je tako ujutro, ja sam odgledao ceo. Da, ceo. Samo čekam 23. januar da izađe Weird Magellan Part
3 koji je iz Gravity Falls-a. Baš. Tamo postavio crafting table. Ko bi to volio da gleda, pošto ja to mogu da snimim. To je na nekom sajtu koji se zove Kiss Cartoon. I tu možete da ukucate bilo god koji crtani hoćete da gledate. Da se podsjetite na svoje detinjstvo. Šta? Da, sad moram brzo da izbacim, tako da ćao.